Biljana, u kojim situacijama si najemotivnija? Pa posle ili pre fudbalske utakmice. Kada si samoj sebi dovoljna? Pa kada se dobro osjećam, kada mi je sve nekako potaman i obično kada ne moram da radim vikendom. Čemu te je prva ljubav naučila? Pa da u one ljubavi do kraja života, kada verujemo u prinčeve i bajke, možemo da verujemo samo kada smo još u vrtiću. Kada si imala najmanje samopouzdanja? Ja uvek imam samopouzdanje, to kod mene nije problem. Šta prvo primetiš na sagovorniku suprotnog pola? Mislite na muškarcu? Pa da li je dobar frajer ili ne? Šta bi pitala lokalnog numerologa? Lokalnog? Pa možda da li ću se stvarno udati ili ću opet pogrešiti. U kojim situacijama reaguješ u afektu? Kada me neko laže i kada je neko ograničen i kada moram jednu određenu situaciju ili stvar da ponovim pa barem jedno 5 puta. Kada su prosto ljudi nemaju širinu da razumeju neke stvari i kada nisu kreativni. Na koje odluke nikada nećeš biti ponosna? Na sve svoje odluke sam ponosna zato što sam vrlo racionalna profesionalac i tačno znam što radim. Koja je najelegantnija dama sa domaće javne scene? Sviđa mi se kako je obučena Nina Jahović, sviđa mi se kako se obuči Aleksandra Radović, ali opet moramo da kažemo gledaocima da su sve to dame koje imaju svoje stiliste. Dakle, prosto ne želim da stvaramo drugačiju sliku ljudima koji nisu u ovom poslu, da pomisle u jednom trenutku da smo mi zaista nešto i neko koje ne dodirimo. Ne, mi imamo naš posao koji je isto kao i njihov, samo što taj naš posao zahteva da mi budemo uvek sređeni, ali volim dame koje su obuče na taj način. Eto, na primjer, sviđa mi se Milica Pavlović kako se obuče za scenu. Na koga pomisliš svako jutro? Pa na jednu meni dragu osobu. Šta ti najčešće izmami osmeh? Pa kada dobijem poruku od njega. Sa kojim Viktorinim anđelom bi si zamenila na jedan dan? Irinu Šajk. I za kraj da imaš magični štapić, šta bi se njim uradila? Pa, uredila bi još malo život onako kako ja želim. Prosto bi sada malo više putovala kao ranije. Radila bih intervjue ponovo na 2-3 meseca svetske, ali tako da mi sve bude nekako potovan. Da imam budžet o kom ne moram da brinem, da se samo kao gospođica pojavim u nekoj haljinici, štiklicama i dođem na intervju, a ne posle 20 godina da ponovo budem organizator i producent i novinar i voditelj i sve jedno. Hvala ti puno, bila si divna i mi ti to isto želimo. Hvala. Nadamo se da će se ostvariti. Ćao.